Ćao i dobrodošli u moj novi video. Ja se nadam da ja u ovom videu neću biti mega pogubljena jer hoću mnogo stvari da podelim sa vama i želim da se osvrnem na protekli mjesec. S obzirom da uopšte nisam snimala, a kod mene se stvarno ne dešava da ja mjesec dana ne objavim uopšte video. Tako da sam eto htjela da podelim sa vama zašto sam napravila pauzu, šta se to izdešavalo i vjerovali vi ili ne, meni sa čudno. Imam osjećaj da ne mogu da sklopim jednu rečenicu, tako da se nadam da ću uspjeti da pretočim svoje misli u riječi i da to podelim sa vama. Bilo mi nekako najlogičnije da vam ispričam šta se to dešavalo u međuvremenu. Ja sam međuvremenu i snimala, tako da gledat ćete i neke food haulove i vlog sam snimala. A onda nastavljamo sa nekim ovim regularnim tempom. Prosto jedva sam čekala da se vratim snimanju, ali nisam imala vremena. Eto, to je razlog jedini. Nekim malo drugim stvarima sam se posvetila, ali sada ću vam sve detaljnije o tome ispričati. Družili smo se tokom decembra, kada sam snimala vlogmas i stvarno mnogo vam hvala na podršci, na komentarima, na pregledima, apsolutno na svemu. Baš mi je drago da ste uživali, da smo eto još jedan decembar proveli onako zajedno. Ja sada kada se okrenem i kad pogledam iza sebe, kažem sebi bravo Tanja, svaka ti čast, kako si ti uspela sve to da postigneš u decembru, jer je stvarno bilo mnogo toga. Jedan posao, drugi posao, pošto znate radim dva posla, mimo YouTube-a, selidba, YouTube i vlogmas i milion jedna stvar koju nosi mjesec decembar koji je uvijek pun događaja, lepih stvari, mnogo se nekako više, da kažem, i družiti, stalno imaju neke aktivnosti, svašta nešto, tako da baš sam dosta stvari uspjela tokom decembra i onda nekako tako meni uvek za sve u životu, mene sve nekako kasnije stigne. Umor me kasnije, sve, apsolutno sve što god se dešava, ja ne proživim to nekako u tom trenutku u smislu da li je stresno, da li je naporno, ne uhvati mene to odmah, nego kasnije. I onda sam je nekako ono, u januaru nakon praznika bila toliko izmučena i na sto strani nisam znala gdje ću pre i šta ću pre, a sve stvari se i dalje dešavaju. Ono što isto novitet za mene, i sad sam u totalno nekim novim vodama, ja kažem, ja stvarno volim da sam na YouTube iskreno sa vama i da dijelim neke stvari jer verujem da nekome to znači. Možda i da naučite nešto ili da čujete nešto ili podelimo iste iskustva. Jer, na primjer, kada sam vam pričala o selidbi, baš se dosta devojaka meni javilo koje su mi rekle da su skoro prolazile kroz to ili trenutno su i one sele i znaju kako mi nije lako i tako dalje. Tako da ja volim onako da delim stvari sa vama, a opet da to bude nekako smislena količina informacije, ako to mogu tako da kažem, da opet zadržim neku svoju privatnost i da ne iznosim 100% svog života kroz ove videe, jer mislim da to stvarno i nema toliko smisla. Volim da sačuvam svoju privatnost za sebe. Ali htjela sam to da podelim sa vama, da sam krajem decembra otvorila svoju firmu, jako sam ponosna na to, tako da sam sad radim kao paušalac. I nekako mi je drago jer ću sama sebi obezbeđivati poreze, doprinose, sve ostale stvari i drago mi je što sam na neki način, kažem, kao sam svoj gazda, mislim imam klijente za koje radim i prosto radim isti posao koji sam radila protekle godine, pričala sam to, dijelila sam kroz vlogove to sve sa vama, da i dalje radim u toj sferi, beauty sferi i u sferi marketinga, ali malo se to, da kažem, proširio obim posla i radim za više klijenata, tako da je meni nekako najlogičniji sled događaja bio da odem u tom pravcu. Tako da sam sad onako malo zbunjena sa svim tim obavezima, sad mi sve to nekako zvuči previše kao ozbiljno, ali mi je jako drago i ponosna sam jer radim u industriji koja me stvarno iskreno interesuje i nešto što stvarno volim. Uz to moj posao apsolutno nema veze sa YouTube-om, znači to je totalno onako meni, da kažem, druga strana, iako su iste sfere, jedno i drugo beauty sfera i na neki, mislim, i marketing. Ali prosto su odvojene dve stvari i voljela bih da to tako i ostane, jer je meni YouTube prvobitno hobi i ja bih stvarno voljela da ostane to na tom nivou, jer ne želim da kreiram sadržaj, da stvaram nešto samo da bih mogla da sebe prehranim i da preživim. Ja prosto ne mislim da je to meni nešto stabilno i nešto što ja volim i to je prosto neki smjer u kome sam ja odlučila da ide moja karijera. Tako da eto, i oko toga mi je sve onako konfuzija, šta, kako, gde, sa knjigovođom, šta radim, kako radim i ostalo. Pa eto, i te neke stvari se dešavaju kod mene. Znate da smo se Pavle i ja preselili i dalje smo u procesu sređivanja stana, pošto smo mi nekako eto tako to zamislili da iako iznajmljujemo stan, želimo da ga maksimalno prilagodimo sebi i uživamo da tako kupujemo šta nam treba za stan, da menjamo neke stvari i tako dalje.
I to vam isto snimam. Snimam vam, prvo ćete, najverovatnije ćete prvo gledati preuređenje dnevne sobe, s tim da čekam još nešto da nam stigne, pa onda taj video mogu da završim, ali umeđu vremenu, kad god se nešto dešavalo vezano za dnevnu sobu, ja sam isto snimala. Pa možete očekivati i taj video i neke naredne, već kako se ove šta bude odvijalo. Pričala sam već kada sam pominjala odmah selitbu, da prosto mi smo zamislili da u trenutku kad uđemo u stan, da mi odjednom promenimo sve, ali to baš ne može da ide tako. Tako da onako, navikli smo se na to, idemo korak po korak, deo po deo i uživamo u tom procesu maksimalno, tako da prvo na tapetu nam je dnevna soba, a onda ćemo vidjeti, treba još u spavaću sobi neke stvari da sređujemo i onda ćemo vidjeti da li ćemo još nešto raditi ili ne. Pošto opet kažem, nije naš stan i ne možemo i sad da menjamo tu nešto mnogo, ali ono što možemo i hoćemo da menjamo, definitivno to i radimo. Ja sam nekako u januar bila tako malo umorna. Stvarno me nekako istigao umor i ta promjena mi je skroz drugačija na bolje promjena, ali vam treba vremena dok se adaptirate. Bar sam ja takva osoba, potrebno mi je vrijeme dok uđem u rutinu, jer mi te neke moje rutine mnogo znače. I onda sam tako u januar nekako pokušavala da uhvatim kraj sa krajem. Radila sam dosta, stvarno dosta sam posle imala, iako tu nisam baš ovaj očekivala. Također sam bila nekako na 100 strana i to oko stana i sređivanje i sve obaveze koje imate onako tekuće, a onda i da se poslože sve stvari, imamo i dalje sobu koja nam je ovdje, koja je spavaća, koja je trenutno ono u haosu. Jer moje stvari još nemaju mesto, pa čekamo te neke komade nameštaje koje smo poručili da bi to opet sve nekako se složilo, onda je tako haos, pa ja ne znam gdje mi šta stoji, a haos baš loše utiče na mene, ne znam da li i vama tako. Ali kod mene vam je situacija da kada je haos oko mene, meni je totalni haos u glavi. Tako da sam na sto, tako kažem, strano. Ali polako, dolazi to sve na svoje mesto i sve su to lepe promjene. I ako zna da bude stresno i malo naporno, sve je to lepo. Još što sam htjela da kažem, da ne znam da li primećujete, ali to sam snimala za vlog, ja sam se ofarbala. Mene je nešto puklo 8. decembra nakon Božića i ja sam odjednom rekla, listala sam nešto slike u telefonu i razmišljala sam da se ponovo vratimo malo tamnije. Mislim, to je sve sad, ja kao većina ljudi ne primeti da se ja farbam, jer sam ja uvek u tim nekim brown bojama. Ali od leta i od svega dosta mi je posvetljala kosa i radila sam prijelive i tako dalje. I onda mi je kosa bila svetlija nego inače, posebno krajevi. Ovaj gornji deo u principu manje više iste boje, ali krajevi su bili totalno svetli. Pa sam se i ovo i ofarbala, ali opet kažem, to sam snimala za vlog, pa da se ja sad nešto mnogo ne ponavljam. I ja ne znam da li postojiš nešto što sam ja htjela vama da kažem, jer znam da sam o dosta stvari razmišljala. Ali eto, trudim se trenutno da uhvatim neki svoj tempo, da odradim sve stvari koje želim. Odvela sam stvari za haul, nešto me uhvatila neka manija kupovina u januaru mjesecu, ja ne znam, bože gospode, evo sad, početku mjeseca, svašta nešto sam kupila i dobila sam svašta nešto što hoću da podelim sa vama, tako da očekujte eto i neki veći haul. Ja uopšte nisam planirala da uzmem pauzu, ali jednostavno nisam stizala. Kažem, ja sam i snimala video, ali bukvalno nisam stizala da je sedem da to izeditujem, a volim kada radim stvari da ih odradim kako treba. Ne volim da sad ja nešto snimim da bih snimila, izeditujem da bih izeditovala i objavim eto tako bez veze. Prosto ne volim to i volim onako da se tome najviše što mogu posvetim. I mene, na primjer, uvek nervira kada nemam dovoljno vremena da odgovorim svima na komentare, na poruke, na mailove, pored svih stvari koje se dešavaju, i onda kažem, ne volim tako da radim ove stvari polovično. Tako da sam onda rekla, ok, Tanja, nemoj sad da praviš sebi pritisak, sačekaj još koji dan da se malo još stvari dovedu u red i da prosto kada krenem da snimam imam dovoljno vremena da snimam. Ja bih zaista voljela da se držim tempa 2 videa nedeljno, možda nekada bude i 3 videa ako imam malo više slobodnog vremena, ali ajde da kažemo otprilike 2 videa nedeljno će svakako ići. Probat ću da vidim da li neke dane da napravim kao neki određeni raspored, jer uvek kad imam taj neki raspored najbolje se pridržavam tih nekih smjernica koje sam dala sama sebi. Prosto ja tako bolje funkcionišem kada imam strukturu, a kada to nije previše onako striktno i previše naporno. To je onako nekako idealno za mene, da ima malo i slobode, malo i nekih obaveza. Mislim, takav mi je i posao koji radim, što je meni idealno u smislu radnog vremena, jer ja nisam tip za velike korporacije i posao 9 do 5, prosto, to je moje lično mišljenje.
jer ja se u tome ne osjećam dobro, ja volim kada znam da mogu da radim od kuće, kada znam da mogu i da otputujem bilo kada, ili kada znam da mogu da odim u kancelariju i da radim klasično, da kažemo 9 do 5 ili kad god, a mogu i da ostanem uveče, jer sam ja često i noćni tip, pa mi onda nekako lakše da uveče pozavršavam neke stvari. Uglavnom, mnogo sam razmišljala šta želim to da vam pokažem na YouTube-u, jer uvek volim da odem korak dalje i da sadržaj bude malo bolji i da uvek nekako napredim stvari i tako dalje. Trenutno mi je malo čudno ovo svetlo i ja se izvinjam zbog toga, ali i dalje tražim neko ovaj mesto, ovdje sam sad onako čisto privremeno, tako da je svetlo privremeno. I mrzalo mi iskreno da oblačim ring light, izvinjavam se, tako da mislim da je ovo skroz prihvatljivo. Odlučila sam se nekako u kom smeru želim da idem u YouTube kanal i šta je to što želim više da delim sa vama, i zaista želim da se potrudim da prosto taj moj sadržaj dobije neki malo drugačiji oblik, posebno sada sve oko selidbe, da ubacim tako još neke teme, jer iako sam ja ovaj kanal započela kao beauty kanal, ja volim i te životne teme da delim sa vama. Inače, sad sam se setila, u februaru je 8 godina, sad u februaru sam pokušala se setim koji je datum. Ja mislim da je bio 13. februar, nisam sigurna. 8 godina kako imam svoj YouTube kanal i drago mi je što se tako dugo družimo. Meni stvarno brojke, subscriberi, lajkovi i sve ostale stvari, meni to stvarno nije bitno. Meni je drago da prosto svi vi koji pratite moj rad, ja nekako imam oće da stvarno imam onako baš lep odnos i uvek kada mi neko priđe ili kada mi pošaljete poruku, meni baš bude drago, jer volim da delim neke korisne informacije sa vama i da delim eto neke strasti prema istim temama. Da li je to šminka, da li su to putovanja, da li je to kozmetika ili je to uređenje doma, ali to je nešto što je meni zanimljivo i mnogo mi je drago što eto imam priliku da to podelim sa vama i da zajedno uživam u tom nekom mom putu. Kažem, nekako ovaj kanal raste sa mnom, definitivno, i tako se menja i sadržaj na mom kanalu i ja stvarno uživam u tome, jer mislim da svaki put mogu nešto novo i nešto malo drugačije da vam ponudim. Tako da razmišljala sam eto koje to sve teme ja u budući mogu da pokrivam na svom kanalu i koja je ta neka estetika kanala koju ja želim. Naravno, ne može uvek sad da bude idealno i sve to da bude baš na tom nivou kako sam ja zamislila. Nekada je to dosta teško kada ste sami, kada vam opet kažem to hobi i to nije na tom nekom profesionalnom nivou, ali se ja zaista trudim da izvučem maksimum i sebe i što se tiče i opreme i sadržaja i svega ostalog. Tako da se stvarno nadam da ćete uživati, da će vam se dopasti ti noviteti na mom kanalu. Posebno kažem zato što eto Pavle i ja sada živimo zajedno i onda mogu češće da vam snimam, ne znam, food haulove, nešto sve vezano za dom i neke tako teme da pokrivam koje prije nisam snimala. Pa mi eto pišite neke vaše ideje, predloge, šta biste to voljeli da vidite, da li želite, na primjer, da vam snimam neki moj radni dan ili tako neke stvari. Htjela sam također da vam kažem, ja sam inače zamislila da vam snimim live update kao deo nekog drugog videa, ali sam se ja raspričala, tako da nema veze, bit će video za sebe. Umeđu vremenu sam završavala razne neke kurseve, to sam vam pominjala još prije. I ti kursevi su stvarno meni mnogo značili, na možda moju žalost, aj toko da kažem, svi su na engleskom jeziku, tako da vam je ipak potreba neki nivo znanja engleskog jezika kako biste mogli da ih razumete, ali ako ste već u toj materiji, mislim da će vam biti dosta jednostavno. Pa bih ja to voljela možda da podelim sa vama i koji su to neki kursevi koji su besplatni i koje sam ja završavala, za neke dobijete i sertifikate i koji su mi stvarno u praksi se pokazali super, jer bukvalno neke stvari sam odmah mogla da primenim na posao koji radim. Tako da eto, ako vam je to interesantno, ja to mogu da također podelim sa vama. Često me pitate i za držanje časova engleskog jezika, koja škola, šta se tu dešava, meni se totalno promenila situacija vezano za taj posao. Napunila mi se memorija, nadam se nisam mnogo promenila kadar. Meni je to pre bio primaran posao i ja sam od tada, od tog trenutka kada sam ja snimila taj video, koji dalje vidim da gledate i na osnovu njega me pitate, ja sam od tog videa promenila dvije škole i trenutnu školu u kojoj radim je treća škola i u kojoj radim samo zato što imam smanjen obim posla i imam neki tempo časova koje mogu da ih održim, jer imam časove svega 3 puta nedeljno i uglavnom vikendom malo više radim i onda mi se to sve uklapa sa ovim ostalim stvarima. Tako da eto, volim i taj profesionalni deo da kažem da dijelim sa vama, prosto mislim da može da bude korisno za vas, interesantno, jer prije sam ono snimala i koje sam poslove radila kao student i tako neke, prosto volim da vam dajem korisne informacije i da neko nešto čuje od mene pametno, možda nauči, sazna, jer ja takve sadržaje zaista najviše volim. Pod tim mislim i koji karmin koristim, jer je to uvek korisno.
Šalim se, ali znam da volim eto da dijelim šta mogu sa vama. Malo sam se previše raspričala i malo sam sama sebi čudna, iskreno. Jer, kažem, ok, snimala sam ja tu vlog i ovako nešto pojedinačno, ali treba mi malo dok se vratim u rutinu snimanja, priznajem. Nakon decembra totalno sam izašla iz forme, ali totalno. Malo sam se definitivno u decembru preforsirala, ali dobro, to nije rezultiralo nekim lošim rezultatom. Jer prosto s godinama, zvučim kao da imam 50, a ne 27, sa godinama sam naučila da slušam svoje tijelo, slušam svoju glavu, bukvalno, i da kada mi je potrebno da stvari malo usporim, da ih usporim. Jer je bitno da slušate sebe i da ne gurate sebe previše jako. Dobro je pogurati sebe van granica, da onako izađete iz te zone komfora, da probate nove stvari i tako dalje, ali nije dobro da previše gurate sebe na dnevnom nivou, u smislu da se iscrpljujete. Tako da sam ja to malo predahnula. Također sam nekako osjetila kao da mi je malo previše svega i malo sam se povukla i s Instagrama i generalno sa društvenih mreža, jedino što sam gledala YouTube, jer ja to stvarno volim i to mi je ono ultimativni nivo upuštanja. I onda sam nekako bila dosta i neredovna i na Instagramu, nisam nešto posebno ni kačila, ni storije, ni slike, ništa, nisam ni ulazila toliko na Instagram da gledam što drugi ljudi rade. I nekako mi je to malo i prijelo. E sad, jedino što sam nisam, kažem, stizala da odgovaram svima i sve ostalo, ali nadam se da ću to postići, jer stvarno volim da kad god me neko nešto pita, da dobije odgovor od mene, ali uvek se trudim da ako bar ne dobije odgovor od mene lično, da to bude kroz neki video, pa eto, možda ta poruka dođe. Ali stvarno bih voljela da onako sad u narednom periodu i stvarno radim na tome, imam nekako malo više strukturu u životu i da prosto uguram u dan sve što želim, a to su stvari koje su vezane za posao, za moje mentalno zdravlje, za opuštanje, za uživanje, apsolutno sve to nekako zajedno volim da uklopim i svašta nešto još planiram, tako da nadam se da će vam biti interesantno. Kažem, uzela sam malo vrijeme za sebe, nisam to planirala, ali mislim da je dobro što sam to uradila. Ja sam onako mogla malo da stanem, da porazmislim o svemu i da smislim šta ću i kako ću nadalje raditi. Prijelo, ali mi je nedostao YouTube, što je dobro, što znači da i dalje volim ono što radim. I eto, odlučila sam da vam snimim jedan mini life update, koji možda i nije toliko mini, da podelim sa vama što se to sve izdešavalo i moći kao da nisam snimala 5 godina za YouTube. Ali dobro, naredni video koji možete da očekujete na mom kanalu su planeri. Jer ja to obožavam, znam da i vi to volite i taj video će opet, taj serijal će poprimiti malo drugačiji oblik. Tako da se nadam da će vam biti interesantno. To je naredni video i onda ćemo dalje ići ono što sam vam već pominjala. Tako da eto, hvala vam puno na gledanju, hvala vam puno što ste tu i što kad napravim pauzu sačekate da dalje nastavim sa snimanjem. Ja se nadam da ću dobro da se organizujem i da postignem sve što želim da postignem na dnevnom nivou. Ja se cijel video gledam sebe i delujem sebi golo. Kad god imam neku majicu na bretele, sebi izgledam golo. Ok, nebitno. Hvala vam puno, kao što sam rekla, na gledanju. Nadam se da ste uživali. I eto, družimo se i molim vas, pišite mi eto koji su to sadržaji i šta biste još voljeli da vidite kod mene na kanalu. Hvala vam puno i vidimo se u narednom videu. Ćao!